I posimo ljudi, dobrodošli u moj novi video. Braći, nikad nisam stavio kameru dok sam igrao. Evo me sada s mojim drugarom. Igraćemo pauza challenge. Kaži nešto ljudima. Gde ste, brate? Igramo pauza challenge, znači radimo šta god. On igra na kompjuter, ja na telefon i tako ćemo da igramo. A mi... Kaži kupili igrafe. Evo, ljudi ništa moji. Ništa posebno. Ništa nije posebno, ali ima 43 krune. 44. Evo ga. Vidite. 44 krone. Vidjeli ste. I 3.075. Da. Vidjeli ste? A mi idemo u game. I ljudi moji, da vidimo koja je to mapa kraljevska. Paint Clash. Dobra. Paint Clash, okej. Okay. Botovi. Botovi, ako me e, sada... E, ako jeste znali... Kad kreitate parti, joj Bogdane, joj, kad kreitate parti, ne, više su šanse. O, to je. Znači, mnogo više šanse. Ja, gotovo! Koliko ima bota? Ti, nekad je samo jedan, ne može biti bot, ali dosta njih je, vidite kako ja igram. Znači, ljudi moji, nisam vam rekao da igramo pauza challenge i još neke. Rekao si? Da, nisam. I radimo još neke lude izazove sa mojim mojim drugom skubanom. Joj, pa pura. Vidite su kako si pao. Pa zato što držim nezgodno kameru da bi ljudi moji videli nas. Razumete. Ja samo čitam. Nisam, vidi kako. Gledaj, bura. Nemoj, brate, to je bura. Čekaj sam skoro. E, gledaj me, brati. Gde si ti? E, vidi, Bogdana. Gde si? Šta čekaš? A, ti koči internet, skubane. Nije, čuti. To je da. Ok, ljudi moji, idemo jedan auto glitch. Fuck, nisam uspela. Gdje, nema veze, ljudi moji, sad... Pitajte i mene da vidim. Pauza! Ne, tako ne. Pauza. Pauza. Gle, ljudi moji, gdje sam ga stavio? Oh my god. Od pauza. Gledaj sad ovo. Nemoj tako, spektajte mi. Gdje sam drugi? Spektajte i mene. Traž. Evo ga. Evo ga. Jao, ko ti još to ne? Pa nam je lakše da botovi, ne znam, botovi. Oj, ovo neće nije skriti. A mi idemo u drugi game. Pa... Okej, ljudi moji, idemo u ovaj pil push. Pio, možda to nije ta mapa. Pa ko je onda ova mapa? Znaš, onda pil push je... Ono... Ne znam da li ste to videli, šta sam uradio. Nisu, ne. Bolje da bi se. Okej, okay, idemo. Ovo, ja nisam uspio jebe. Joj. A, si ti dala jako bures. Nisam dao me. Pao sam bio na početku. Opa, opa. Ne, budala se, ja neću preći. Ne. Ajde. Neću ni ja, čut. Šut. Ja, ljudi moji, ne znate kako mi je nezgodno kada ovako da vas snimim i da igram. Jo. Okej. Ako čujete nešto pozdraviti, izvinjamo da se... Lomo. Ne možemo da stišamo. Da. E, budu još prijeći. Ja neću, nažalost. Ako, da mojme zesti. Desti. Alo. Tu sam. Ajde, ja zvoj da prijeđemo. Jo, ja ulazim, ja ulazim. Jo! Ja neću uspiti. Ja. Pa ja ću ti govoriti pauze challenge. Ja ću ti govoriti pauze challenge. A ne, nemoj biti. Idemo u drugi game. Okej, okay, ljudi moji, sad ćemo da vidimo. Evo da su jungle roll. Da vidimo kako će Skuban igrati. Evo ga, znači, on će 100% pobiti, ali neće ga mu ja zabiberim. Pauza. Wow. Ajde! Stani, čekaj. Izvini, molim. Ajde. Od pauza. Sad kad ih ja prestignem. Nećete vi preći. Pauza. Nemoj mi to raditi. Nemoj bo da molite. Padni. Aj, mogu sad voliti. Može. Možeš da se dva puta baciš. E, ali dva puta ti je najviše što možeš da kaže pauza. Ne, možeš dva puta da se baciš. Ali rekao si samo pauzu mogu dva. Možeš da se dva puta baciš tamo. I se vrati i baci se dva puta. Ovdje? Da. Jedan. Bravo. Be! Još jedan. Bodo! Ups. Kreni sad! Ljudi, moj da će vidjeti da li će uspati. Nemoj mi to! Neće! Bodo!
završio sam ga pre na ex. Tako je bre, ljudi moji. Što se sad rivo ima skvar? Je, brate, rekla. I evo nas, ljudi moji, idemo u novi game. I evo, ljudi moji, kreće. No, mislim sam neku dobru ideju da sad ne igramo pauzu za challenge, nego da se borimo. Evo, ko će zadnji imati da, vidjeti? Da, ajmo. Uf, kreće, ludilo. Tebi najlakše, bora, ti igraš na komp. Pa šta će joj? Gdje bi drugi igrao? U mojeg listu. Pig, uzmiš telefon. Pa, nije mi baš dobar telefon. Telefon mu bora zljedi iz 50. veka. Nije baš. Loma. Novi je. Ali nismo ga koristili. Ja uspio. Dobro, jebi ga, vrat. E, gledaj, sad aj tri. Znači, ljudi, maj, ovaj ko banana igra, vrat. Mamo, ti jebem što se ga vučeš. Ti si. Ti preš. Jo, preš. Jo. Ti si tu, a pogledaj gdje sam ja. Lama. Okej, ljudi moji, idemo u novi game. I ja vidim moji igre novi pivot pass, pa to je pivot pass, ti nisi pogrešio. Pa nisam pogrešio, eto ti ga na. Sorry. Šta sorry bre, me. Zaboravio sam. Ma, ajde šta i zaboravi, zaboravit ću guzicu. Znači ljudi moji. Ti koristiš to, ja koristim kosture. A? Ja koristim kosture. Kako kosture? Pa na hod. Pa dobro, ja koristim note buraz. To! Ne, ove za sam je mislio za pobjedu. Mislim, manje su... Šta se? Oh, ljudi moji, on mogu da padne. Ja najlaganije, ljudi moji, prelazim prvi. Čekat ću ga zato što je on noob. Ne znam da pređe. Šta, pa bolji sam od tebe. I gledajte sad ovaj G moment. Čekajte. Ali si ga uradio, pa ja bolji. G moment! Upao, ljudi moji. Dobro, evo ja ću bolje to uraditi. Evo, ja sam očeo iza. Ok, ljudi moji, idemo u novu rundu. I evo, ljudi moji, idemo. Finale je. I, uf, nema šansa da ću pobediti. Ljudi moji, nema šansa. A gdje smo stavili? Stavili smo strilep. Ne, pa što me odbaci, odbacili ti na drugu. Pa ni tako da ja pobedim. Stižem te, ne brini se. Samo da mu ne lupić! O, buraz! Kak je, bolji sam. Bolji si, malo sutra. Znaš kako mi kao prvo klizi, kao drugo... Kako možu u ovaj map, jedino onaj ajser. Ne to, nego klizi mi telefon, znaš što mi je masno. Ajme čekaš pred cilj, pošto sam ja sad... Niko nije ispred mene. Sad oće, nema se. Aj čekaš, nemoj da si pacu. Mislim da. Gdje ste vratili? Ajde, čekaj me, nemoj si. Okej, ljudi moji, stižem. Jeski. Tu sam. Čekaj, neću dole, ne, čekaj. Čekaj me, neću preći, čekaj. Prak! Ne, brate! Yes! Brate, mili. Idemo. Ča? Šta, to je to, ljudi, moj stičao video. Ako jeste, bacite like, subscribe i to zvonce, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!